pošto smo napunili šaru na gumi i ne možemo kolima dalje, idemo peške. Kome je, stavljam kanđu? Nemoj kanđu, brate, ovde te vidi neko da te slika za ovaj, kako zove, Beograd u hroniku. Da, da, da. Išli smo jedno 10 km kolima po ovakvom putu. Prva većinom, pa onda malo i druga brzina. E sad peški, moj omiljeni sport, pešačenje. Probali smo i od kolima, ali... Evo sad će imat tragova tu, ovo sve smo mi probali. Trebali bi da dođemo do vrha Kablara. E sad koliko još ima, ima nekih mušica mnogo. Uff. Je stvarno ovdje ako treba da se popneš biciklom. Ljudi. Pa niži smo od ovčara, brate. Evo, pogled na ovčar. I onda pogled na Srbiju. Ono što je od nje ostalo. Ovdje je ucrtana mapa neka koja kaže šta sve može da se vidi. A da, više ne. Evo pazi, Niš. Niš, ovo problem, Jastrebac, Goč. Manjen, 72, Maljen, evo ga Maljen. Već imamo pravcu cijeku. Da. Sad je ovdje brzina porasla i to žbunje pa se gdje vidim, imamo na ovamo što se vidi, 35-ica, 35, Rogožna, to je tamo negdje. Evo ga, vidiš onaj manastir dole? Evo ga, to je manastir. Svete Trojice. Evo mi još je bar. Da, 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 da.